A do kako si ti doživljavao te napade na tebe, pritom puni stadioni u Zagrebu, po tri koncerta dnevno i 7 dana u zastopci? A ovde te pritom napadaju i kažu kako se ti izruguješ srpskom seljaku izvozeći ga tamo. A zašto pominješ Zagreb? Pa zato što si tamo u disko klubima bio najslušaniji, u to vreme. Rocker samo rao. Ja sam čuo da je i sada u raznim disko klubovima po inostranstvu se slušaju Rokeri s Moravu, iako sam tu radnju ja zatvorio 90. Pazi, Rokeri s Moravu su vrlo značajan moj opus i čine trećinu moje karijere. Ja sam pesničke. Moje pesničke karijere, jer čak je i poznati i novinar i kritičar Igor Mandić napisao u tvom ili tvom bivšem časopisu Duga celu stranu gde je glorifikovao tekstove Rokera s Moravom i napisao da ti tekstovi treba da uđu u antologiju srpske satirične poezije. Koji ti najviše voliš tekst Rokera? Da ga čujem. Tekst Rokera? Ja sam inače čuven po tome što sam poznat, a poznat sam naravno jer sam popularan u sferi onih koji ne pamte svoje tekstove. A reci mi neki koji voliš da se smeju tvoje deca. Ja sam pre svega veoma začuđen što sam svojevremeno, dakle do 90. do 91. znao na pamet kompletan koncert Rokera s Moravu gde sam pevao 20 pesama zajedno sa Zvonkom Milenkovićem. Jer on i ja smo otpevali sve te moje pesme, kojih je bilo skoro 200. I kad nekome kažem da ja ne znam svoje tekstove, tekstove svojih pesama, taj neko se čudi kako možeš da ne znaš svoje. Pa rekao, ne znam ni tuđe, imam neku blokadu iz detinjstva, nisam teo da učim pesmice u školi, naučim prvu, dođem, znam da ću da crvenim, da ću da dobijem kritiku. I onda kažeš svoje učiteljice. Moje prve kritičarke su bile moje učiteljice. Dobro. Dakle, ja mogu da ti kažem koje su pesme meni drage od tih Rokera s Moravom. Pa povežemo. Meni su drage one pesme, čak možda koje nisu bile veliki hitovi. Jer, Stoj Dingovce šiša, Turio ljubiša piva da se ladi. Da li sam ti pričao kako je ta pesma nastala? Recimo, narod je voleo Turio ljubiša piva da se ladi, to se prodalo u preko 300.000 singlova, tada 77. u decembru i januara u 78. I to je bilo, kritičari su se javili odmah da kažu kako je to lascivno, a kada sam ja možda imao 6 ili 7 godina, na spratu gde sam ja živeo, u susednom stanu, živeo je Čika Ljubiša. On je ostavio svoju staru majku da bude u stanu, on je otišao, majka je zadremala i u jednom trenutku se probudila sa nogama ovako do članaka. Voda je bila do članaka, da, noge su bile do vode. Dobro. Pivo je bilo u lavabolu. Puštena voda i sfuljala se ona etiketa, zapušila i sada je to sad filozofska rečenica. Kada su pitali ljudi ženu, pa kako majka ovo da se desi, a ona je rekla, e Turio ljubiša pivo da se ladi. Ja bih tebe volio, zamolio bih te, da pričaš jednu pesmu koja mi je jako draga, da se neko reći što ovo ističe, jako je mi draga. Draga pesma koja govori... O tebi i meni. Jeste. Ali ne samo o nama, nego o svima koji ne znaju gde im je mesto. E, izvoli. Sa 20 godina možeš sve, mada si vlasnik zablude. Donosiš brze odluke, ne mareći za procene. Posle 30, ne vidiš svrhu u svom odricanju na putu ka vrhu. Sve stavljaš na jednu kartu, a tek si na startu. Sa 40, svestan da postojiš, počinješ s razlogom da se bojiš, da ne razumeš životne zbrke, ni šta je u stvari cilj trke. U nedostatku pravih motiva, a kažu da tako obično biva, u malim stvarima nalaziš draž, jer sve je ostalo bila laž. Važno je samo da ti je jasno, zašta je rano, a zašta kasno. Da odvojiš bitno od sitnice, da zaspiš spokojno, bez krivice, da spoznaš razliku dobra i zla i pritom sačuvaš svoje ja. Važno je samo da ti je jasno. Popijemo i si kafuću. Može, dobro je.